28 utakmica, 24 pobede, jedan nerešen rezultat i tri poraza su rezultat za svaki respekt. Upravo to su uradile rukometašice Medicinara i sasvim zasluženo pre završetka mini lige obezbedile mesto u eliti. Na početku nije se ni razmišljalo o super ligi, ali su se kockice složile, a rezultat je evidentan, kaže predsednica kluba Nataša Stepanović. Naši apetiti su odjedno malo porasli, opravdano. Nije se pravila nikakva tenzija, nije se stvaralo ništa mora. Na pitanje kada je shvatila da se može do titule i do plasmana u viši rang, trener Maja Perić kaže. Ja još nisam svesna da smo ušli u Superligu, verovatno naredna dešavanja će mi pojasniti to malo bolje. Ali ja još trenutno, iskreno govoreći, nisam svesna šta smo uradili. Kapitenu Jeleni Tošković ovo je treći put da će igrati u Superligi, hvali mlađe igračice i kaže da je pobedio tim i spoj mladosti i iskustva. Uspeli smo za jako kratko vreme da se konsolidujemo i eto posle, da kažem, skoro dve godine smo uspeli da uđemo i u najviši rang, tako da, što da kažem, sreća, sreća, radost, to jedino. Za upravu i stručni štab tek predstoji teži deo posla. Treba obezbediti sredstva, ali i već sada izdefinisati ekipu koja će nastupati u sledećoj sezoni. Očekujemo podršku grada još veću, gotovo smo sigurni da ćemo je dobiti, jer prosto u gradu svi prepoznaju da je ovo jedna prava priča, poštena priča, da su ovde sve sami entuzijasti i nadamo se da će nas podržati. Normalno je da ekipu moramo promeniti na neki način. Znači moramo se ojačati, ipak je to najjača liga Srbije. U jednom se slažu svi. Medicinar je tamo gde mu je i mesto, koje su izborile generacije šabačkih rukometašica, a to je najelitnije takmičenje. Sigurni su da neće igrati samo jedno leto i da će sledeće godine, kada klub obeležava 40 godina postojanja, biti deo superligaškog karavana.